od 6 uveče do 6 ujutru restrikcije struje. Dakle, tokom noći nema struje, a od 6 ujutru do 6 uveče zabrana kretanja. Dakle, tokom dana moraš da budeš u svojoj kući, u svom stanu, osim ako ideš na posao i imaš opravdanje da ideš na posao. Da li je ljudska vrsta spremna da prihvati ovakav jedan režim? Da li ste vi spremni da prihvatite to? Pitam zato što, evo, sad ću vam reći još neke stvari. Zašto sam se preselio iz mog stana, došao sam ovde, šta se događa sa okolinom, šta se događa sa ljudima koji žive u toj mojoj zgradi iz koje sam se iselio, šta se događa sada u ovom komšiliku, to ću opet da ispričam, i onda da porazgovaramo o civilizaciji, o ljudskoj vrsti. I zašto sam ovo upravo rekao. Dobro, još neke stvari čisto da kažem. Oko 32% možete da očekujete povećanje cene struje u narednom periodu. Vezano za zatvaranje i restrikcije, o tome ću još dodatno da vam ispričam u ovom videu, tako da ostanite do kraja. Hleb koji košta 150 dinara može koštati 450 pa i 500 i 600 dinara u naredne 2 do 3 godine. Idemo dalje. Ne kupujte solarne panele, zato jer će vas ozračiti silicijumske pločice koje se napajaju ne sunčevom energijom, već UV zracima, dakle ultraljubičastim zracima, a oni imaju svoju radijaciju. I zato gde god su solarni paneli nema u blizini biljaka niti ptica. Još neke stvarčice. Shinzo Abe, kako je ubijen i zašto? I zašto će biti haos u Americi i Biden neće poživjeti još dugo. Broj siromašnih ljudi u Nemačkoj je narastao za 14 miliona. Dakle, apsolutno siromaštvo. Država mora da se uključi, do te mere. U Nemačkoj je za 25 puta je povećan broj dece sa poremećajem seksualnog identiteta. I o tome ću u ovom videu. Dosta toga ću vam pomenuti, tako da ostanite sa mnom do kraja ovog videa. A pre nego što krenemo, da vam se zahvalim na pažnji, hvala što pratite kanale Profa Podcast, Profa Podcast 2 i Cenzure bez Profa. Hvala što pratite moje podcast kanale, ako to već niste učinili, odvojite par sekundi vašeg vremena i kliknite na subscribe na ove kanale, da biste čuli ovakve i slične informacije. Inače, u ovom intervju imao sam intervju sa Nikolom Simićevićem, i možete i njega da zapratite, kanal mu se zove Nikola Simićević, ukucite YouTube CHANNL, YouTube channel, Nikola Simićević, izaći će vam. Došao sam do neverovatnih informacija i od svih mojih gostiju, koje poštujem i cenim i uvažavam svačije mišljenje, ipak najviše mogu da kažem da cenim mišljenje i informacije koje mi dolaze od ovog 22-godišnjaka. Zato što je dečko ima neverovatan um. Kao što sam ga puno puta do sada pohvalio, većina vas verovatno zna, istražuje po 24/7, znači non stop čita, non stop istražuje, i to ne samo informacije iz jedne sfere, nego iz nekoliko, iz medicine, iz fizike, metafizike, iz geografije i tako dalje, geopolitike, mislim, neverovatan mladić. Dobro, da ga ne hvalim previše, nego da vam sad kažem još nešto. Pošto ovde izbacujem neke videe, i tu me s vremena na vreme onako rebnu, i neke videe ne mogu da baš izbacim, i zato me zapratite i na Telegram grupi i na Viber grupi. Tu će biti u opisu, u deskripciji ispod i moj Instagram, i moj Facebook, i Telegram grupa, i Viber grupa gde možete da se učlanite, gde možete da i vi doprinesete, eto, možda da date neku informaciju, ili da, eto, da vidite, tu kačujemo i određene slike i određene linkove od videa, do kojih ne možete doći putem nekog medija, na primjer kao što je ovaj, i tako dalje. Dobro, a sada da vam nastavim. Ovako. Evropska unija, ovo sad vam dajem informacije, zahvaljujući ovom intervju koji sam imao sa Nikolom Simićevićem, a samo ću vam dati mali segment.
Za sve informacije odgledajte intervju. Intervju ću ostaviti prvi dole u deskripciji kao i u prvom pinovanom komentaru ispod ovog videa. Dakle, samo odskrolujte ispod ovog videa i vidjet ćete i vidjet ćete, doći ćete do linka gdje možete da pogledate ceo intervju. A sad ću da vam ispričam samo eto nešto, neke onako najzanimljivije teze koje sam izvukao dok smo snimali intervju. Kaže ovako, Evropska unija je donela još jedan zakon kojim će vršiti još veće sankcije i restrikcije i kojim će nas ograničavati u svemu, još više, pa i u pričanju o ovim stvarima. Dakle, bit će tek ovih planova, sečenja i tako dalje, restrikcija. Za restrikcije struje je rekao da su veoma, veoma moguće. Onda smo pričali o tome da je on mastermind svega, da smo mi mastermind svega, šta bi uradili. Da smo na... Ali nemojte da shvatite to kao on je sad loš čovjek pa se stavlja, nego kada bi on kao intelektualac bio pitan šta može da uradi i da stvori još veću pometnju u društvu, on bi to uradio. I po meni, nažalost, mogu da kažem da da, izazvao bi još veću pometnju i ljudska vrsta, ljudi danas, kakvi su, ja mislim da bi s lakoćom mogli to da prihvate. Ne bi se bunili. Danas čovek, evo šta se meni dešava. Znači, ja sam napustio svoj rođeni stan, prodao sam stan, čoveče, u zgradi. Jer niko nije hteo da dođe da kaže, ja stajam iza tebe. Samo jedan komšija od cele zgrade, čoveče. Znači, ukupno 7 spratova i potkrovlje i svaki sprat ima po 4 stana. Niko, svima sam kucao na vrata, svima sam pitao, svi me znaju od malena, ja sam u toj zgradi odrastao. Znači, imam 35 godina, svi me znaju tu. Molim vas, pas mi non stop laje, ne mogu, znači, čuje mi se u mikrofon, ne mogu ni da, ne mogu da se fokusiram prvo, jo. Ma ne, svi, ne, ja ne čujem to, znaš, on je u drugoj vertikali tamo i njega to ne zanima. Znaš? Onda, da ne pričamo o državnim institucijama, niko to nije odradio svoj posao, znači, niti je odradila komunalna policija, niti... Ova policija, zvanična policija, ona mi je najviše i pomogla, a to nije njen posao. Komunalna policija ništa nije mogla da uradi. Društvo za zaštitu životinja, ništa. Zooplanet, ništa. Dakle, znači, komunalni inspektor i naročito ovaj upravnik zgrade nemaju ovlašćenja da ti ikako pomognu. I onda te dovedu do toga ili da ubiješ tog nekog, ili da lepo kažeš ne mogu, ubit ću ga, idem ja bolje odavde i selit ću se. Razumeš? Bukvalno dođeš dotle. Mada, rekoh, taj sam problem rešio na svoj način, pošto institucije ne rade svoj posao. Kuče je prestalo da laje. Ne, nisam ubio kuče. Ne, nisam isekao mu ovu... Nisam mu isekao ovu, kako se zove, ove vrzicu. Nisam ga pustio, nisam ovo, nisam ono. Znači, nikom ništa nisam loše učinio, samo su na izvestan način vlasnici posle 11 meseci zlostavljanja nas i kučeta, jer su ga ostavljali samog i ono je lajalo, skvičalo i sada više to ne radi. Dobro. Nemojte da me pitate kako sam do toga došao, kako sam to uradio, jer nisam valjda lud, brate, da o svemu pričam. Mada jesam, zapravo, ja jesam lud, ja sam ludskas, ali nisam baš toliko lud. Dobro. Šta se događa? Evo sad sam ovde došao. Ovde laje jedno kuće ovamo. Ja nisam toliko blizu toga, ne smeta mi toliko, ali u izvesnom momentu pitao sam se, evo već sam ovde 2,5 meseca, što bre ja moram da mutiram ovaj svoj mikrofon, da ga mutiram svaki put kad to kuće krene da laje i ono laje po 2 sata. Nekad se čekam da ono prestane da laje da bih nastavio da snimam svoju emisiju. Ja mutiram svoj mikrofon zato što neki idiot tamo maltretira i muči svoju životinju, svoje kuće. Znači, drži ga u metar sa metar u kavezu gde ono vrši svoju nuždu, gde je svo smrdljivo, prljavo upišano, gde ga ne hrani ga kako treba uopšte. Evo ga sad, ga čujem, ali sam zatvorio sve i to mi je malo vrućina.
jer sam sve zatvorio, a tako da ga vi ne čujete, i morao sam u podešavanjem ovom mikrofonu da stavim da samo hvata bliske zvuke meni. Znači, kad bih stavio da hvata, imam i to podešavanje ovde, da stavim da hvata širokog spektra zvuke, onda biste ga čuli. Morao sam sve to da uradim i onda da se približim mikrofonu i onda da čujete samo moj glas, da ne bih čuli spoljne zvuke. Dobro. Bilo kako bilo, ja sam rešio da, eto, pokucam ljudima okolim, koji žive okolo. Znači, da pokucam svima na vrata i da vidimo, ajde da krenemo bre da rešavamo i ovaj problem ovde. Rešio sam ovaj ovaj problem, ajde sad i da vidimo da rešimo i ovaj problem ovde. Žurio sam se, imao sam intervju sa Nikolom Simićevićem i stigao sam samo na tri vrata da pokucam. Svi su mi otvorili i svi su mi rekli, jao, jedna žena je rekla, jao, ma ne mogu bre da spavam bre, ujutru me probudi, uveče ne mogu da zaspim od njega. Daj bre, kako ovo, kako ono. Drugi čovjek jedan mi kaže, ma brate, dolazili su i komunalni. Opet ista priča, razumeš, institucije koje ne rade svoj posao. A čovjek maltretira svoju životinju, a što maltretira životinju, nego što maltretira celokupni komšiluk okolo. Znači, ja govorim samo tri kuće, ima tu još puno, puno kuća. Ja sam tek četvrta, peta kuća, znači ja sam još udaljeniji od njih. I ovaj, znači, dolazili su i komunalci, i dolazili policije, dolazili i iz društvo, iz ovog planeta. Znači, slična priča. Što ljudima smeta to već, mesecima to traje i ovde. I ovaj, treća kuća isto, ma jao, on, vidiš kako ostavlja to kuće, ne hrani ga uopšte na vreme, ostavi ga u taj metar sa metar, znači taj kavez. Znači, užas, brate. I tako. Dakle, ljudi treba da podignu svest i da uzmu i da krenu, da se ne da se obračunavaju. Ali eto, jedna kuća, druga kuća, treća kuća. Ajde, svi da se skupimo. Evo, ja sam pozvonio na sve tri kuće. Znači, danas ili sutra, u toku dana ću da probam da ih organizujem i da idemo da zvonimo ovom čoveku na vrata. I neće mu biti prijatno kad tu budu jedan, drugi, treći, četvrti, peti komšija. Četiri, pet kuće okolo i svi mu kažu, alo bre, alo bre. Znaš, neće da ti bude svejedno. Neće ti bude svejedno, makar i država stajala iza tebe. Ali i država neće baš da stane iza tebe, jer i oni ljudi znaju što rade te poslove. Ovako me gledaju sad, kad sam izašao iz svog stana i kad svi znaju da sam prodao stan. Znaš. Ne krivim i njih, ništa ne mogu da urade u ovakvom sistemu u kakvom živimo. Katastrofa. Dakle, ljudi koji su nesposobni da se obračunaju sa nekim takvim... A to je isto, bre, kakav je to um, razumeš? To je jedan... Um sa niskom frekvencijom, sa užasno lošom, ne lošom, neko, užasno niskom, užasno niskim stepenom emocionalne inteligencije, a i svake druge inteligencije. I kako ti njemu sad da dočaraš da on ne treba, bre, da prvo zazlostavlja svoju životinju, drugo da ceo komšiluk tu nervira. Znači, to može da se reši. On može da udomi tog psa, on može da drugačije se obhodi prema tom psu. Ako on ima posao, pa ne može da se sa njim... Da ga čuva svakodnevno, može nešto drugo da uradi. Znači, ima tu opcija mnogo. Na kraju kraja možda mu uzme ogrlicu, možda ga pusti iz tog kaveza, da mu napravi malo veći bre tu prostor da kuće makar malo provede nešto od tog svog života. Mada ni ono nije svesno u čemu ga provodi, ali ne veze. Bar da ne laje bre toliko i da ne urniše ceo komšiluk. Nebitno. Zašto sam sad duboko u ovu privatnu tematiku, ali... Ta privatna je itekako povezana sa globalnom tematikom. Jer ja vam kažem, kakvi smo, znači, gledaj u šta smo se pretvorili. Čovjek maltretira kuće, smeta, pa ima nas sigurno 30-ak, možda i više ljudi, kojima smeta taj zvuk. Svi okolo ga čujemo. Znači, on maltretira životinju, smeta nama 30-orici i svi ćutimo. A država ne sme da uradi ništa. Već su zvali. Naročito ovi koji su bliže tamo, pa im više smeta. I gde smo? Zašto sam ovo rekao na početku?
Zašto sam rekao ovo na početku, da smo tu, naivici smo da prihvatimo da nas neko tako urniše, bre. Jel bih ja volao da nam je neko tako urniše? Jel bi ti volao? Al bi mi svi ovde 30-oro voleli da on to radi tom kučetu? Ne bi voleli, ali puštamo. Šta preduzimate? Znači, treba da se molimo Bogu. Trebamo da imamo ljubav prema svom neprijatelju. Ja kažem, to je možda sad moj neprijatelj. Smeta mi to kuče. Ja trebam da se molim za njega. Da mu Bog da zdrav razum i tako dalje. Ali pored molitve treba i da se dela. Treba da se dela. Treba da se uradi nešto. Ne možeš samo da stojiš skrštenih ruku. Da vljeniku Bog pomaže, ali mu kaže, ajde malo i ti zaplivaj, a ne sad, Bog će da mi pomogne. Gotovo, brate. Bog će da ti pomogne, ali moraš da se i ti potrudiš. Znači, da se trudimo da vas pitamo jedni druge iz ljubavi. Da nikad to ne radimo iz mržnje. Da, kako god imamo, evo ja osjećam izvesnu dozu besa u sebi sada. Znači, osjećam, ali trebamo taj bes da pretočimo u ljubav. Ajde da vidim, da ne besnim ja sad na tog čoveka. Da se ne ljutim na njega, da ne gajim mržnju u svom srcu prema njemu. Da ne osjećam ništa što se tiče bilo koje negativne emocije usmerene ka njemu. Nego, da iz ljubavi, znači da vidim kako mogu da utičem na tog čoveka da bude, da se bolje ophodi prema toj životinji i prema svom komšiluku. Šta ja mogu da uradim? I iz te perspektive onda deluješ. Mnogo je drugačije nego kad ti sad ću ja njemu da mu po spisku i tako da, znaš. Onda rusvaj. Onda ništa nisi napravio. I onda policija tebe odvede i onda napraviš sebi sranje. Dakle, iz pozicije ljubavi. Či iz pozicije da si u balansu, da si smiren, da zmisliš lepo, pa onda. Dobro, aj sad da vam dajem još neke informacije. Malo sam preterao sa ovim mojim problemom, ali verujem da moj problem nije samo moj, nego svi ste delimično u nekoj sličnoj situaciji, svi doživljavate nepravde ovog ili nekog sličnog tipa. Dobro, idemo dalje. Dolazi M. Cirkus. Boris Johnson je napisao knjigu Decenijama unazad i sada taj M. Cirkus dolazi. Znači ono što je pisao u knjizi, roman, beletristika. E sada to dolazi kao neka agendica, razumiješ. Onda je pričao o 32% povećanju cena struje, hleb koji košta 150 dinara može koštati 450 dinara ili čak 500 ili 600 dinara u naredne 2-3 godine. Govori o poskupljenju struje i zašto i kako. Više o tome možete čuti u ovom intervju koji ću ostaviti prvi dole u deskripciji. Zapratite i ove Telegram i Viber grupe ako imate instalirane te aplikacije u svojim telefonima. Samo kliknite na opis ispod ovog videa, naćite te grupe i možete da čak i one vesti koje nisu baš ovako, koje su cenzurisane, pa možete i tu da gledate. Ne znam koliko je dobro što često ponavljam ovu reč, da je algoritam ne prepozna. Onda je pričao vezano za koliko Srbija može da izdrži ako uvede sankcije Rusiji i poskupljenje gasa će biti za 2000% ukoliko uvede sankcije. Ako ne uvede, opet o tome više bit ćete obavešteni u intervju. Biće prvi pinovani komentar dole ispod ovog videa. Dakle, imat ćete link od tog intervjua sa Nikolom. Jer ja ovde ne mogu baš sve da vam kažem, jer želim da pogledate, želim da zaista da vidite o čemu se tu radi i šta je sve on pričao, a što je i više nego korisno. Evropska unija je već u raspadu, samo što im to još niko nije rekao. Mi nismo predviđeni da uđemo u Evropsku uniju. Jedini smo koji još uvek nismo uveli sankcije Rusiji. E onda je pričao nešto o civilizaciji našoj, koja je starija i od Vinče, i od Lepenskog vira, i tako dalje. Datira još od tih nekih, od vremena iza tih vremena. I ispričao je još neke stvari koje će biti mnogo, mnogo zanimljive ovoj toj feli ljudi koja
zanimaju te stvari. Pričao je o planini Vrtanj, Visoko i Rile. Pričao je o dva portala u Srbiji. Znači, ovo sve zvuči kao science fiction, ali zvuči, kako vam zvuči, svakako ovaj, ja i tekako obraćam pažnju na sve što ovaj mladić govori. Ne kupujte solarne panele. Razlog zašto bit će u intervju. Odgledajte intervju. Onda ovako. 1921. je bilo 12 miliona Srba, 1930. 14 miliona, 1941. Nema informacija koliko ima Srba. A zašto? Otkrio je u intervju ispod. Pitao sam ga vezano za te ezoterijske udare, zašto nam to rade i zašto nam postavljaju ovakvog predsjednika, ovakvu premijerku koja je jer pripadnik ove garniture, znate ko je. Pitao sam ga za Black Rock. Zašto, kako to preuzima Fed, šta se tu događa. Priča o tome zašto je ubijen Shinzo Abe, japanski. Ovaj. Zašto je ubijen? I kako je do toga došlo? Vrlo zanimljivo. Zašto će biti haos u Americi i šta će biti sa Trumpom? Vrlo zanimljivo, bit će u intervju. Moje pitanje je da li je rat u Ukrajini samo nastavak ove histerije, da se eto ljudi blenu u nešto i da bleje tu i da se pitaju jao šta je sad ovo, jao šta je sad ono, znaš, da budu to udarne vesti kako bi nam okupirali pažnju. Da li je to zaista tako ili ima tu još nečega? Vrlo, vrlo zanimljiv odgovor sam dobio od Nikole. Onda je pričao o informacije vezano za pranje novca u Belgiji, što do sada mislim da niste nigde čuli. I pričao je o neoliberalnom kapitalizmu, u šta će da preraste. Inkluzivni kapitalizam i šta će to biti, kako će se to objediniti religijom, taj nacional fašizam i kako će doći na kraju to. Neću sve da vam otkrivam, pogledajte intervju, mislim da će biti vama i više nego koristan. A ove informacije zaista teško da ćete, teško da možete da naćete bilo gde. Tako da, i to ovako, sve uklopljene u jedan intervju. Pogledajte intervju, bit će prvi dole u deskripciji i bit će i u prvom pinovnom komentaru dole ispod videa. A eto, molim vas, zapratite Profa Podcast i Profa Podcast 2, darite like i subscribe i kliknite na zvonce i zapratite i ove isto. Ima tu moj Instagram, Profa, Instagram Profa, Facebook Profa, Viber Profa, Telegram. Zapratite i te grupe, te eto, pokušavamo da se udružimo i da delujemo zajedno, zajedničkim snagama. Protiv svega ovoga što nam se plasira već ne mesecima, nego godinama. Hvala puno na pažnji, živi zdravi bili, vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje. Ja sam se ubio, gle. Pao sam. Razvalio sam se, brate. A više o tome možda ću ispričati u nekom od narednih videa. Vidimo se i sve najbolje. Pozdrav.